Služba hitne pomoći je kao i do sada i prošle noći brinula o zdravlju građana. Srećom, nije bilo većeg broja intervencija od očekivanog. Da ih ove godine bude još manje, poželeo je i gradonačelnik Zoran Perišić. Vreme ne ide na ruku, pošto je malo hladno, pa veći broj Nišlija nije izašao. Bila je jedna saobraćajka negde oko 19.06 ovde na Vizantijskom bulevaru, tako je počelo, inače ostalo su hronični bolesnici koji nas redovno zovu, karcinomi, asme, srčani bolesnici, mi to redovno zbrinjavamo i pojačani smo sa 7 redovnih i 2 varedne i još po jednom ekipom za palilu povremeno. Mislim da ću u ovoj godini uz pomoć društveno odgovornih firmi, tako se kaže, obezbediti jedno novo sanitetsko vozilo za hitnu pomoć. Kasnije ćemo razgovarati o ostalim vidovima pomoći. U svakom slučaju, gradska hitna pomoć kao ustanova primarne zdravstvene zaštite je institucija koja funkcioniše jako dobro. Tu je novi direktor, ja mu želim da pokaže da je dorastao zadatku da bude direktor ovako odgovorne i važne institucije. Radno je bilo i u policiji, koju je također posle ponoći obišao gradonačelnik. Ova služba, kaže, brine o bezbednosti građana sve vreme, te je i tokom novogodišnje noći, kada je rizik veći, bila tu. Policije se nekad setimo kad nam zatreba, a kad je teško i kad je loše i kad smo ugroženi, onda zovemo policiju. Zato je bolje ulagati u prevenciju. Ulagat ćemo u prevenciju na ove godine, sad već pričamo o ovoj godini, time što ćemo još jednu raskrsnicu pokriti kamerama i preko Saveta za bezbednost saobraćaja ulagati dalje u infrastrukturu koja podiže bezbednost. Naravno ćemo voditi računa o bezbednosti u blizini škola i objekata gde ima puno dece. Ipak najlepša poseta gradonačelnika bila je porodilištu, gde je minut posle ponoći na svet došao Vukašin. Gradonačelnik je čestitao novu godinu mami Stani Tasić i poklonio joj 50.000 dinara kao i buket cveća. Beba je muška, muškog pola, 4 kila i 100 grama teška i 54 cm duga. Beba je zdrava, donešena, vitalna, ocenjena najboljom ocenom, dobra beba. Čestitamo mami, čestitamo tati, čestitamo baki, deki na muškom unučetu i nadamo se da će imati puno braća i sestara, jer Srbiju treba podmladiti. Očekujem da ćemo i u ovoj godini moći da obezbedimo pomoć. Planirali smo da uz pomoć prijatelja obezbedimo novi ultrazvuk za odsek vantelesnog oplođenja. Prilikom obilaska porodilišta Perišić je rekao da će grad i dalje raditi na pronatalitetnoj politici.